Marko, evo, kakav je bio tvoj prvi utisak kada si video billboard i sebe na njemu? Prvenstveno mi je bilo jako drago što je Nadina odlučio da istakne sve nas i da promoviše naš rad i naš trud. Koliko je bilo za tebe teško popeti se na billboard? Na momente jeste bilo teško, bilo potrebno mnogo truda i mnogo odricanja. Konkurencija u našoj školi, pogotovo u našoj generaciji, bila velika. Bilo je teško, ali uz napor i rad i uz veliki trud, kao što sam rekao, bilo sasvim izvrsno. Kakva je bila reakcija roditelja i prijatelja? Bili su srećni, naravno, i roditelji i prijatelji me podržavaju i donekle imaju veliki udeo u tome što radim. Kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki poseban način rada da postigneš sve ono što si postigao u dosadašnjem školovanju? Ne, nisam imao neki poseban način rada. To je u principu samo kontinuiran rad i u stvari pametno trošenje vremena. Neki predmeti koje si posebno voleo sigurno postoje? Najviše sam voleo prirodne nauke i to je razlog da sam upisao prirodno-matematički smer, ali prvenstveno sam voleo matematiku, fiziku, a od jezika francuski. Završio si uspešno srednju školu, na nekoj si prekretnici bio, kako si je savladao i kako dalje? Da, završio sam srednju školu evo pre par dana, a pre par dana sam i upisao elektrotehnički fakultet u Beogradu, sad zvanično, tako da očekujemo dalje uspehe. Reci mi nešto o sebi van škole, šta voliš da radiš u slobodno vreme, čime se baviš? Ja volim da se družim sa prijateljima, da izlazim, volim da gledam filmove, serije. Svakodnevne utičene. I za kraj neku poruku ne samo svojim vršnjacima, nego i onim mlađim generacijama koje tek stasavaju. Čini mi se da je najbitnije od svega vera u sebe i treba ne izgubiti nadu u sebe i nekako znati da šta god se desi, da će vrednost samog sebe uvek ostati. Hvala. Hvala.